I ove zime klizalište u parku Bukovičke banje je mesto najbolje zabave i rekreacije za mališane iz Aranđelovca i one koji trenutno borave u našem gradu. Ali na klizalištu ne uživaju samo najmlađi, posetilaca je svih generacija. Mogu se videti iskusni klizači, ali i oni koji se uporno trude da savladaju strah od ledene podloge. Mašo, koliko imaš godina? 7. Jesi ti iz Aranđelovca? Da. Reci mi, koliko često dolaziš na klizalište? Mnogo često. To znači da ti se mnogo sviđa? Da. Kad si ti naučila da klizaš? Već odavno. Već odavno, znači ti si iskusna u ovome? Da. I reci mi, sa kim si ti došla i sa kim najčešće dolaziš na klizalište? Došla sam sa mojim čičom, a često dolazim sa ocem. Si možda ti, s obzirom da dugo klizaš, nekome pomagala da nauči da kliza? Jel ti neko tražio neki savjet? Da. Naprimjer, pitali su me kako ja ovo da uspijem i pitali su me da im pokažem kako da se kliza. Kako se ti zoveš? Sveta. Koliko ti imaš godina? 6. Ti znaš da klizaš isto? Da. Kako si ti naučila? Pa, sestra me naučila. Kako je to izgledalo? Je li bilo teško ili ne? Pa, teško. Si možda pala neki put? Da. Ali nije to bio problem neki? Ne. Samo se podigneš i nastaviš? Da. Koliko već dugo ti klizaš? Pa, odavno. Odavno? Ko je tebe naučio? Mene je tata pričao. Kako treba, je li tako? Da. A zašto ti voliš da dolaziš ovde? Pa, zato što učim da klizam i... To je dobra zabava. Da. A ima li ovde drugare? Si upoznala nekoga? Ne. Samo znam Mašu i Lenku. Kako je tvoje ime? Sofija. Sofija, ti si malo stariji od ovih devojčica sa kojima smo pričali. Koliko ti imaš godina? 10. 10 godina. Ti, pretpostavljam, isto dolaziš ovde kad god ti se pruži prilika. Da. Ti si iz Aranđelovca? Ne, ja sam iz Rusije, ali za sada živim. Ovde sam napunila 3 godine. Kako ti se dopada ovo klizalište? Pa dobro, lepo je. A gde si ti naučila da klizaš? Pa ovde. Ovde si naučila, ko ti je pomagao? Niko, ja sam sama naučila. Kako je to izgledalo sama? Pa teško. Kako je bilo kad si prvi put stala ovde na led i na klizalju? Čudno. Plašila možda? Ne. Kako se ti zoveš? Jova. Koliko ti imaš godina? 5. 5 godina. A koliko već ti znaš da klizaš? Vidimo te na ledu. Jesi naučio? Od tate. Od tate? Da. I kako ide? Jednom sam išao sa tatom i kad nije bilo držača, ja sam ušao i klizao. Sportsko-rekreativni centar Šumadija u saradnji sa Centrom za kulturu i osnovnim školama pod pokroviteljstvom opštine Aranđelovac sutra od 17 časova na klizalištu organizuje veliku novogodišnju klizačko-plesnu manifestaciju. U programu učestvuju profesionalni klizači, glumci dečijeg pozorišta, animatori, maskote Disneyevih junaka, DJ koji će birati dečiju muziku i mnogi drugi.